volimo u toku dana, jer razvoj si dete, škola trenuje i radim, ovaj, non stop sam mi u kuću radio i to ono najjače, mene muzika ovaj, raspolaže svaki put, tako da non stop radim. Koje pesme naručuješ u kafani? Aoj, sad su me to pitali, ja stvarno ne mogu sad da se setim na prvu, ali volim Luisa i sve njegovo, kao dođe mi da lovim čaše i tako da od Luisa bilo šta. Da li ti se repertoar posle razvoda promenio sada ili i dalje slušaš iste pesme? I trebalo da se menja. Ništa se ne menja, ne. Thank you.